Yogospora, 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 Yogospora. Dobro večer, dobrodošli na podcast Jugospore. Ovom prilikom sa mnom su Milica Milošević i Nevena Šavlić. Milica Milošević dolazi iz manjeg mesta u Srbiji, Velike Plane, takozvane kuće na putu. Završila je srpsku književnost, ali je poeziju, prozu kao i umetnost u celini zavolela još u srednjoškolskim danima. I upravo na toj ljubavi počiva motivacija da 2016. godine pokrene Čupavu kelerabu, gde je ona i glavna i odgovorna urednica na kojoj se trudi da kulturu oslobodi elitističkog pristupa, što je sjajno. I zahvaljujući kelerabi upoznala je mnoštvo divnih i kreativnih ljudi sa kojima deli svoje svetonazore, sa nekim od njih je postali veliki prijatelj. Upoznaćemo jednu od njih, to je Nevena Šavlić danas, a ja se trudim i imam težnju da postanem jedna od njih. Dobro, potpuno je nestranačka i apolitična ličnost, ali duboko u sebi veruje u promenu lošeg vladajućeg sistema, svetsku revoluciju i jedinu diktaturu koju priznaje jeste diktatura proletarijata. Od radnog iskustva posljednjih godinu dana želi da osnuje lični pokret za prava radnika u Srbiji. Imala je prilike da svoje tekstove, kao i poeziju koju planira da ponovo piše u penzionerskim danima, objavljuje na portalima i časopisima u Srbiji i regionu i želje joj da jednom sagradi ogroman azil za napuštene životinje. Milice, svaki od ovih projekata, ako možeš ovaj da me imaš u vidu za svaki od ovih projekata. Sa nama je i Nevena Šaulić, koja dolazi sa Filološkog fakulteta i Fakulteta za medije i komunikacije. Na Filološkom fakultetu studira smer opšte književnosti i teorije književnosti. Želi da piše i želi da se bavi pisanjem. Ima iskustvo u novinarstvu, radi u medijima, NGO pokretima. Bavi se pisanjem književne kritike, od koje najviše voli da piše kritike knjiga za decu, predavala je deci, piše kratke priče i voli morbidštine, kako voli da napiše. Voli Čupavu kelerabu i ideju da postoji jedan prostor za sve nas gde možemo šta hoće. Voli kišu, čupa čup slizu sa žvakom i gumene bombone i jednog dana želi da otkrije da li prijatelji postoje, ja isto, i do tada će pokušati da piše o tome. Ne voli ljude koji nose kišobran, koji pišu sitne slova i koji stalno bulje u telefonu. Najviše voli knjige i trenutno čita državljanin, građanin, stranac, neprijatelj. U poslednje vreme ne podnosi ljude i misli da je sve bljak. Voli Prag noću i da sreće ljude nenadano. Hvala vam što ste sa mnom večeras i dobrodošli na Jugosporu. Počela bih pitanjem koje se tiče gerilskih medija ili gerilskih platformi, bilo da su podcast ili druga forma, koje ja posmatram kao danas, barem makar regionalno, možda i uže lokalno, kao male lične poduhvate. Ove platforme, ovi gerilski mediji se uglavnom bave satirom ili podizanjem kulturne svesti, kako i stoji u opisu Čupave kelerabe na sajtu, ili napadom i zasede nekom temom koja je sasvim neočekivana. Tako da bih voljela da čujem vaše mišljenje o gerilskim medijima i ovom gerilskoj estetici malih medija i malih ličnih poduhvata. Draga Milena, hvala ti na divnom predstavljanju. Pa, kad su u pitanju gerilski mediji, ja mislim da je jedna od najvažnijih stvari, posebno u Srbiji, da su to mediji koje pravimo zato što hoćemo i niko nas ne plaća. I smatram da je to užasno važno. Ne postoji ni jedan drugi interes osim da se nešto promeni. A mislim da je jedan od najvećih predstavnika toga u stvari Čupava kelerabe, koja nikada nije dobila nikakvu kintu za ono što radi, a radi već pa koliko, već skoro 5-6 godina. Ono što smo imali u Srbiji to su pobunjene čitateljke, odnosno bukvica, da takom to su kao neka vrsta gerilskih medija za novo čitanje književnosti iz feminističke perspektive. Pored toga je, mislim, čak i mim prosečna doza Srbende mi nekako deluje gerilski. Kelerabe se tu izdvaja zato što ona ostaje u svojoj suštini potpuno čista, jer iza nje stoji samo njena namera i gerilska kursobolja. Prosto, naprosto tako je. Kod nje postoji, ona nikada ništa nije, ona čak nije nikada ni skapirala da ona može da monetizuje svoju platformu. Već ona samo žela da promoviše kulturu i da se zaista bavi kulturom na pravi način i da pomogne svim mladim ljudima koji se bave pisanjem, pa makar i to pisanje bilo sranje, da to stvari objavi na njenoj Čupovoj kelerabi.
i u tom pogledu mislim da je Čupakabara najgerilskija stvar koja trenutno postoji u Srbiji, a da ima neku vrstu vidljivosti. Kad su u pitanju druge platforme, bilo je to i Porta Mladi i ostalih, ali sve to nekako bio biznis. Čini mi se da ne možeš da budeš gerila i da budeš biznismen. Možda i možeš, ali za mene to nije cool, niti može da postoji. Nekako mi onda deluje da izdaješ tu celu nameru. A ovo je baš kao fora, kao nemamo love, ali kao idemo dalje, a u slobodno vreme radimo u kazinu, čistimo ulice. I kao nadamo se da ćemo nešto da promenimo. I mislim da je zato i toliko važnije Kelerabu. Da li si ti neke sadržaje vlastite objavljivala na Kelerabi? Ti si, kako kažeš, fan i saradnica Čupove Kelerabe. Ti si nas ispojila, Milicu i mene i sebe. Ti si ovaj trojec napravila, samo si ti odgovorna. Jesi ti pisala, slala nešto? To je tako i počelo 2017. godine, ali ja moram da naglasim, ja sam grupi girl Čupove Kelerabe. Nekad su bendovi imali svoje fanove, a ja sam baš kao to za Čupove Kelerabe. I 2017. godine ili 2018. sam ja upoznala Micu na nekoj promociji, tu bila ne sećam se nikojoj, ali sećam se da smo tada razgovarale o tome kao o demokratskom nekom prostoru kad je u pitanju književnost, jer u tom momentu krenula na filološkom ta neka struja da, ne znam, nije samo odabrani mogu da pišu, a ti odabrani su davno mrtvi kao Danilo Kiš i ostali koji furaju u biblioteci. I onda sam se ja osokolila da opet krenem da pišem, jer su mi na filološkom bili ubili bilo kakvu želju da postojim, a ne da uzmem olovku. I onda sam ja krenula da njoj šaljem intervjue. Tada su bili neki komičari popularni na Instagramu i baš su imali dosta pregleda, tipa pola miliona. I ja sam ih nekako kontaktirala i napisala jedan ozbiljan tekst za Čupovu Kelerabu. Stvarno sam radila na tome mjesec dana. I Mica me nije pritiskala iako sam na tri puta prekoračila rok. Znači, ja sam mislila sad će Mica da me ubije, pa ne znam nije, sad će da bude strašno. Pa će, ne znam, dobit ću neku veliku poruku, a nekam opušteno, brat. I onda u tom njenom opuštenu ja sam se iscimala još više i onda sam to slala. Onda sam slala i neke svoje kratke priče i skoro sam joj nešto poslala neko građenje Mite kroz film o Tomi i tu sam potpuno stavila svoju sliku iz detinjstva i potpuno sam se oslobodila. Tako da danas radim s Micom, ja pokušavam da napravim neku vrstu biznis modela, makar da se Mica može tome da se posveti, ali na način da bude samo održivo kao neka vrsta NGO-a, ne da bude profitabilno, već da Mica može da preživi, da ne mora da radi gluposti, već da može da se stvarno posveti svoje Čupove Kelerabi, zato što bih ja voljela da Kelerabe živi zauvek, znaš, da je sutra nasledi neko, ne znam, Micina unuka ili tako, nekako da ide kao porodični biznis, da ono kažu, vidi, imamo bombonđinicu, a imamo... Može svašta da bude porodica, da. Da. Može i neko van te klasičnog shvatanja porodice da nastavi. Može neko kuće, šta god Mica odluči, samo neka nastavi. Ali ja sam neke od svojih najboljih radova napisala na Kelerabu. I dala Kelerabu. Odlično, hvala Nevena. Milice, Mico, od tebe da čujemo glavnu i odgovornu za Kelerabu. I Nevena ljubav ovoliku. Zahvalna sam što si nas pozvala u ovaj hvala podcast. Hvala na gostovanju. I hvala Neveni na ovako lepim rečima. Pa što se tiče Kelerabe, priča ide potpuno neplanirano, kao i sve u mom životu. Dakle, 2016. sam osnovala sajt, zato što sam videla da u Srbiji prosto nema dovoljno prostora za kulturu, za umetnost. I ne kažem ja, na primjer, da ovi mediji, ne znam sad, Kurir i Informer nemaju kulturu, imaju te neke odeljke, ali to je nešto sve u zapičku medijskog prostora i jednostavno to, i sve neke želje je nastala Kelerabe i prosto je dosta ovako porasla i sazrela i eto, upoznala sam se sa Nevenom i sa mnogo ljudi, ali Nevena je jedna od njih s kojima sam baš onako postala bliska, tako da smo zajedno ovi krenule da mislim, ona je slala te tekste, kako je lijepo rekla u uvodu. Ne znam, nekako je sve to postalo iz neke spontane ideje nešto vrlo ozbiljno. I nešto što nisam uopšte, mislim, verujem ja u Kelerabu, verovala sam, ali da će, na primjer, eto, da bude tako, da kažem, velika, to stvarno nisam verovala. I jednostavno, u pozitivnom nekom smislu sam zatečena. A što se tiče gerilskih medija, smatram da oni i tekako treba da postoje. Jer bez gerilskih medija, bez tih manjih medija, nezavisnih medija, novinarstvo nije slobodno. Koliko god da ti mediji delovali možda beznačajno,
možda ne afirmisano, opet su pokazatelji nekog neke slobode koja je ovdje potrebna. I sad, pitanje je da nisu svi ti manji mediji, da kažem, toliko beznačajni. Mislim da ako oni preuzmu internet, a preuzimaju polako, na primjer, moram da se dotaknem radioaktivnog komarca, on je jako, dakle, postao ovaj, popularan, značajan, jako velika stranica. I vokalisti, ja moram da ih pomenem, mislim, da ne zaboravimo. Da. Ne znam da li ste pratili, da, dobro. Mislim, baš jedna platforma koja se bavi književnom kritikom, razmišljenjima, teorijom i tako dalje. I nagradama. I to oni rade na jedan način koji je potpuno anti-elitistički, što je jako dobro. Yes. Nije elitizam, mislim, kao rezervisan samo za krugove na fakultetu. Elitizam je prosto ušao u sve moguće pore društva, a nažalost i u kulturu. Tako da oni to rade skroz onako na jedan opušten način, ali radioaktivni komarci su ona je najzbiljnija platforma koja je bila gerila na početku. Tako da mislim da su ti mediji jako potrebno jako značajni, posebno u Srbiji i generalno na Balkanu, gde je nekako umjetnost postala kultura, nažalost, dosadna za mlade ljude. To možemo da vidimo i po filmovima, mislim sad koji se snime, ali to je neka druga tema, ali uglavnom mislim da je gerila uvek bila važna, posebno sad. Iz gerile kreće revolucija, tako da. Da, da. To su kubanci. Mene jedino brine to kada prestaju da budu gerilski. Ja mislim da je to najveća opasnost koja preti nezavisnim, ajde da kažemo nezavisnim medijskim platformama, kada prestaju da budu gerilski, to jest kada prestaju da budu mesto otpora ili mesto proizvodnje otpora. Da li onda više možemo uopšte govorimo i tu o nezavisnom mediju? Pa znaš, Nevena je pomenula kada krenemo kao biznis, kada krene monetizacija. Mislim da to nema toliko, mislim, i jeste i nije, ali mislim da krene kada ti napraviš kompromis. Kada napraviš kompromis, a u redu je, na primjer, ja ne kažem kao, u redu je praviti kompromis ako si ti ili neko tebi bi blizak, tvoja pogleda je egzistencijalno ugrožena. Ali ako pričamo da napraviš kompromis iz neke lagodnosti, tada prestaje gerila. Tada prestaje neka borba. Dakle, samo se treba čuvati kompromis sa stvarima za koje smo se zarekli na početku da nećemo. Znači, to je to. Jeste, Nobel... tačno tako. Ja sam igrom slučaja se zadržala u nekom razgovoru s Ivanom Čolovićem u Krokodilu. Nakon tog razgovora, on je nekim okupljenim ljudima tu izgovorio rečenicu koja mi je bila vrlo značajna. Kako je uopšte biblioteka 20. vijek opstala toliko godina, decenija zapravo, ako postoji od 70-ih. Pa je rekao, parafrazirat ću, ja sam svaki dan mislio da je sutradan kraj biblioteke 20. vijeka. Kao da neće biti. Pa šta kao? I u tom smislu sam izbjegavao bilo kakve kompromise, koliko sa publikom, toliko i sa mestima uticaja, jeli, oni koji bi zapravo mogli da utiču, da to postane nešto drugo od onoga što je on nameravao, jeli. I zapravo mu je to omogućilo da biblioteka 20. vijek na neki način ostane nezavisna. Svoje i da traje toliko dugo. I to mi je bilo dosta dobro da čujem, meni je barem značilo, i za Jugosporu i za ostale kao te platforme, da zapravo žive od danas do sutra. Jer ako imaju neki dugoročni plan, taj dugoročni plan će ih zapravo negdje i prinuditi da prestanu da budu, ajde da kažemo, načelno nezavisni. Jer ipak na neki način zavisimo i od odabira tema, od ideologije iz kojih dolazimo, od diskursa iz kojih dolazimo i tako dalje. Gotovo nikad nismo samonikli, mislim, sigurno nismo samonikli. Evo, gotovo sve koje smo pomenuli, pa i nas tri ovdje prisutne, svi su sa književnosti, sa nekog filološkog fakulteta i svi su negde nezadovoljni upravo studijama književnosti, pa sad kao prave nešto drugo. Mi znamo da kako su izgledale te studije, da su sve samo nezanimljive. Čak su više proizvodile neki otpor prema književnosti nego posvećenost književnosti. Posebno otpor prema književnom kanonu, ja to moram da kažem. Ja sam strašan otpor razvila prema književnom kanonu. Tako da mi se sviđa Čupova Keleraba, gledam upravo i koje sve, kako da kažem, rubrike ima. Književna oaza, muzika, autorski kutak, film, umjetnosti, pozorište, priroda i društvo. I ono što mi je posebno zabavno jeste da imamo skoro isti Milice poziv za bilo koga da se uključi i da učestvuje, da šalje tekstove, da snima i tako dalje. Meni to nije uspelo, koliko vidim tebi je uspelo i svaka ti čast.
ove, imaš te različite sadržaje, vidim i da je meni drag Lazar Brajković među vama i piše za Čupavu Kilerabu. Tako da je hvala. E, hvala vam što ste tu. Idemo onda na drugo pitanje i drugi tematski deo koji u potpunosti sad posvećen Kilerabi. Dakle, evo, ja ću ovako nekako da oformiram to pitanje. Kako, koliko dugo i uz koje teškoće i zadovoljstvo ova Čupava Kilerabi radi? Vi već ste pominjali nešto, ako želite da dodate. Kako je tačno nastala i ako možeš, Milice, da nam objasniš naziv i otkud taj naziv? Zašto je uopšte, ovo je jedno od Nevenih glavnih pitanja, zašto je važna inicijativa mladih i okupljanje mladih? Kakva je to naša priča? I naravno ovo što sad sve vreme pominjamo, šta dolazi posle, posle ideje, posle koncepta? Šta je ovo pitanje monetizacije i kako mi Nevena voli da kaže, šta te i koliko cima dok ne uspeš? Pa evo, izvolite, ovi Milice, ako želiš ti da nastaviš sada, pošto sam pitanje postavila najviše oko Kilerabe naziva i ideje. Hvala lepo. Pa ovako, 2016. sam pokrenula, dakle, Čupavu Kilerabu. Moram da kažem da je to nastalo, mislim, bit će otvorena, mlad čovjek se susretne s nekim pitanjima o sebi, o društvu u kojem se nalazi. Susretne se s nekim stvarima u životu koje ga prosto nateraju da malo zadre u sebi i da vidi šta želi od sebe. Tako da sam to stvorila više kao neku, mogu slobodno da kažem, art, to jest okupacionu terapiju na svoju ruku. I jako je uspjela cijela ta priča. A generalno to je u meni kuvalo još od fakulteta da imam neki svoj sajt koji će nešto promeniti. Tako da je čitava ta priča krenula iz nečeg ličnog i postala nešto što je ovako svačije, nešto što je, mogu da kažem, internacionalno, mada dobro, stvarila sam saradnju. Zajedničko, je li tako? Zajedničko, da. Ali kad kažem internacionalno, to više ovako aludiram na jugo region, ovaj naš. Da, zato što mi je stvarno želja da se spojim s ljudima iz bivše Jugoslavije i s nekim sam se ispojila. I sa nekim mladim umetnicima. Evo baš sad skoro sam morala intervju sa ovim Elementalom hrvatskim i tako da mi je to neka želja. Ali generalno, koliko je truda potrebno, pa potrebno je prosto uložiti neko određeno vreme, ali ako smo spontani u svemu tome, neće nam to teško pasti. Dakle, potrebno je, na primjer, da izdvojimo sigurno jedno 2 sata dnevno za to. Znači, ozbiljan to je neki minimum. Pa jeste, ozbiljan je posao. Mislim, ali kažem, ako si ti spontan, ja sad kažem, pa, jeste, zato što nije da mislim, kako, ti izgleda kao nesigurno, ali ti ako si spontan, nekako nemam osjećaj da je to nešto teško, da je sad kopam ili tako nešto, ne znam, da radim u nekoj administraciji. Prosto volim to što radim i onda, ne znam, možda će nekom biti potrebno 5 sati, možda će nekom biti potrebno pola sata, sve to individualno. Ali meni, ja to kažem, ne pada mi teško i sa nekom lakoćom to sve radim. A posebno zato što imam ljude, eto, kao što je Nevena, koji su otvoreni za neku sugestiju i da kažu nešto. Generalno, imam dobri ljudi s kojima sarađujem, kulturne ustanove, da kažem, svi su na mestu. Nemam neko negativno iskustvo. Ali zapravo je fokus rada Čupave Kilerabe upućivanje na savremenu produkciju u kulturi, umjetnosti, književnosti i tako dalje. Tako je. Dakle, na ono što se događa u savremenu, naravno uvek ćemo da se dodagnemo oni koji su zasluženi, nekih ljudi iz prošlosti, ali ono što se događa trenutno, to je ono što je u fokusu vesti iz kulture, da kažem, jedan blagi fokus na Čupavoj Kilerabi, autorski tekstovi. Ali ono što ja najviše želim je da se potpuno oslobodi, dakle, tog nekog elitističkog pristupa, da je kultura samo za odabrane, apsolutno nije kultura za sve koji osjećaju to u sebi. Tako da radim na tome, dakle, da svi mogu da dođu, da svi mogu da pišu, da svi mogu da komentarišu, ali naravno treba držati do sebe u svemu tome, u smislu da prosto ljudi smatraju da ako ne znaš jezički nedoumice, ne možeš da se baviš kulturom. To je apsolutno netočno. Pa jezičke nedoumice su se menjale godinama, tako da i to je najnepostojanije. Te nedoumice su najnepostojanije. Mislim, čitav pravopis je najnepostojaniji. Pa, to je ono što je jednom rekao niški lingvista
pravopis nastaje kako kome padne novčić tamo u rektoratu. Jeli, se tako, palo je na ovu stranu, ajmo žurki, bio sam na žurki, više nije žurci i tako dalje sad. I u stvari možda se piše zajedno, tako da sve se menja, posebno i ove jezičke nedoumice, pa i kulturne nedoumice i sve. To je vrlo, vrlo onako, kažem, ne znam, jedan kompleksan prostor koji je podložan promjenama. Iako neko voli da ga kontroliš u potpunosti, jel? On je u dominantnim medijima ili u ovim monetizovanim medijima vrlo strogo kontrolisan prostor. Zna se ko može da prođe, zna se ko će govoriti, zna se ko moderira, a ko iznosi mišljenje, zna se koji su ti ljudi, to su jedini ljudi koji mogu da dopru do takvih medija. Čak i na donekle nezavisnim medijskim platformama ili uopšte udruženjima i grupama koje se bave kulturnom književnošću, umetnošću, drugačijim shvatanjem politike, političke ekonomije, jeli, ili uopšte savremenog trenutka. Tako da to nam i jeste problem. E, sad sam htjela da kažem, ja se izvinjavam, koliko je to sve čudno, zato što je, na primjer, Branko Radičević baš pisao na Podržavajući Vuka, na tom jeziku takozvanih svinjara i govedara, i sada, znaš, to je sve to, tada se to tako zvalo, na primjer, ono što je Vuk teo nama da ponudi, sad mi pišemo tim jezikom zapravo, tako da te jezičke nedomice, sve to lepo, ali prosto kultura je nešto što je izvan, no, mnogo više od toga, tako da, samo sam to htjela da kažem. Naravno. Ništa drugo. Da, dobro, ja sam se samo zakačila, bilo mi simpatično, pa sam vjerovatno previše vezala za jezički nedoumici pravopis, iako to tebi nije bila namera. Nevena, šta ti misliš o toj aktuelnosti kao osnovnoj ideji vodilji Čupave Kilerabe? To je aktuelni događaj na polju kulture. Mislim da je Čupave Kilerabe, da je to sjajno zato što ona ne podržava samo aktualno, već isto podržava gerilske kulturne centre ili domove kulture. I mislim da je to jako dobro zato što ona svakodnevno ima kao na onim aktualnim komercijalnim portalima rubriku koja je jako kratka i koju će čitati svi. Tako da je, kada je u pitanju strategije o kojoj Mica zasigurno znam nije ni promišljala, jako je dobro urađeno. I vrlo, vrlo znam koliko Mica vremena posvećuje ili ne posvećuje Kilerabi, ali uvek znam koju rubriku da očekujem, koje obećanje ona nikad neće prekršiti. A to je da ću uvek znati gde da idem kad je u pitanju kultura ili gde da ne idem. Kad je u pitanju njen sadržaj, vrlo je to šarenoliko i vrlo je to prostor za sve, što je genijalno i potpunosti razumem. A kada je u pitanju monetizacije o kojoj smo pričali, ne znam i gde počinje biznis, gde počinje komercijala, gde prestajemo da budemo gerila, mislim da je važno tu skapirati od koga uzimaš lovu, zašto uzimaš i da li ti postaviš uslove ili drugi ljudi postavljaju. To baš moraš da budeš bahat i mislim da Mica to može. Baš da budeš bahat do kraja. Naprimjer, BuzzFeed je još 2012. godine, oni su jednim najvećih platformi, krenula da diktira svoje uslove tržištu i oglašivačima. I da prosto bili su vrlo otvoreni prema oglašivačima i napravili su, na primjer, ne znam, tekst u kojem je vrlo jasno, ono, bodete koliko piše ovo reklama, ali ovo je zanimljiv reklama. I tako da ne postoji izneveravanje čitaoca kao što postoji na svim mogućim medijima, pa čak i one za koje se govori da su nezavisni. Znači, misliš da je moguće da budeš mesto otpora u srcu medijske mašine? Da, mislim da jeste, ali moraš mnogo da se istimaš oko love, odnosno da vrlo dobro znaš koji su ti uslovi i da odeš od čoveka do čoveka i da tražiš lovu, da te prosto ne bude blam, ali da diktiraš svoje uslove. To je moguće da se uradi, samo je potrebno mnogo cimanja, baš mnogo i prosto pisanje projekata, na primjer, to je isto nešto, posebno internacionalno, to je isto nešto što može da dođe u obzir ili Patreon. Patrio, napraviš svoju ekipu, na primjer, to isto ti, Miro, možeš sa Jugosporom, ono, hoćete bolji zvuk, žalite se na zvuk, dajte lovu, Patreno. Pa ne, pa bukvalno budeš... Ja bukvalno odbijam to, ja čak i odbijam i pomoć. Pa ne, pa ti si... Ostaju moji ovi gličevi šumovi, tako, meni se to dopada na neki način. Ti si tvrda gerijela. Sumen, da, nisam, jednostavno. I moći kad bih na tom mestu napravila kompromis da bi sve otišlo dođe ovo, tako da. Više ne bih ja radila. Meni je zadovoljstvo da radimo ovo, tako da. I da pravim. To je pitanje, da. Nije sajt, ovo je više mesto audio čitanja, razgovora, audio čitanja eseja i poezije, manje je ovo kako je Čupava Kilerabe, je zapravo sajt sa i sa vestima i drugim sadržajima, mnogo šire.
Mislim, Jugospora je više samo jedan audio medij koji kao možda nešto ima na YouTube-u, ali više funkcioniše ovako. Ja sam samo htjela da dodam, izvini, kad je u pitanju Keleraba, mislim da Mica bila jako skromna kad je rekla u početcima. Treba navesti da je Mica sama napravila svoj sajt i programirala preko YouTube tutoriala. Znači, ona kada je počela, nije ona imala nikakvu podršku, možda imala deklarativnu. Ali ona je sama napravila kontent, sama napravila rubrike i na kraju krajeva jebote napravila je sama sajt, tamo dolazi sa srpske književnosti gdje ono i dalje nemaju sapunu WC-u, mislim ono kao... A nemaju ni mailove. A nemaju ni mailove ili kad odgovore na maile, ono to je svake prestupne godine. Tako da i pritom u jako teškim životnim okolnostima i razlog da Keleraba opstane 6 godina za mene jeste razlog za slavlje. Zato što mislim treba biti dovoljno samouveren kad svi ubiju pojam i nastaviti sa nečim što je javno i što ljudi uglavnom kritikuju. Tako da mislim da je ona jako skromna kada govori o svojim početcima, posebno kada govori o kontekstu u kome je to počelo. I to bez ikakve love ili ono bez ičega. Stvarno ona kao goli džepova. Tako da je to bilo samo ono što sam htjela da dodam. Da se ne zaboravim. Hvala Nevena. Nevena je moj PR, ja što se tiče filološkog i sapuna, to je ovaj, pobedilo i hvala. Da, hvala Nevena, stvarno nisam skromna, nego prosto, eto, stvari možda i jesam skromna, ali u smislu, mislim da to svako može da uradi ako želi, iskreno, onako, od srca, ako mu je to pokretač u tim nekim zlim vremenima u kojima se našao. Može da uradi, postoji YouTube, znači sedajte, uradite, ali problem je eto što ljudi smatraju da kad, neće ništa postići, ali postići će da budu zadovoljni. Pa dobro, mislim, to i jeste poenta ovoga. Dolazimo iz nekih možda teskobnijih iskustava i iz takvih iskustava koje još uvijek traju, gotovo su neokončavajuća. Svi pokušavamo da funkcionišemo na nekim drugim mestima, da imamo neke male niše na kojima se isceljujemo ili stvaramo nove odnose, nove prijateljstva, a možda i kreiramo neke nove antagonizme, ali pobogu, pa šta sad? Nek dođu, dobrodošlo i to. Želela sam za kraj da vas pitam, da pokušam da povežem sa onim čime se zapravo ja bavim. Da li uopšte možete da izdvojite nešto što bi bilo jugosporno ili, mislim, jugosporno u smislu spora u poduhvatima Kelerabe, a možda Milice i u smislu ove, ajde da kažemo, dijaspore, jer nam je Nevena na neki način dijaspora. Kakva bi bila intimna biografija takvog jednog sajta koji je, ajde da kažemo, regionalan? Da li, Milice, planiraš neka prevođenja manje poznatih tekstova sa drugih jezika? Dobro, ti si već govorila da želiš da uspostaviš te veze u regionu i da si neki uspostavila. I komunikacija, kako bi išla komunikacija sad sa onima koji ne raspolažu ovim savremenim tehnologijama komunikacije na koje se mi toliko oslanjamo? To je jedno manjinsko pitanje koje je u potpunosti zanemareno, a govorimo da su gerilski mediji, ali opet i gerilski mediji možda ne mogu doći do najugroženijih grupa. Eto, to bi bilo pitanje i za Milicu i za Neven. Koja želi, može početi. Evo, ja ću da zatvorim, što se kaže, krug. Pa, znate kako, ja imam, ne znam sad koliko je Neven upućena, ali radila sam neke prijevode Damir Maleše, to je ovaj čovjek koji je stvarno jako kvalitetan na mom sajtu, svoje vremeno je pisao prijevod albanskih nekih književnika, to je ono što je stvarno ovako fino bilo ispraćeno. E sada, baš prije par dana mi se javila jedna žena koja bi prevodila tako neke tekstove iz Guardiana kod mene, koji se tiču književnosti, koji se tiču kulture, tako da sam apsolutno okrenuta ka tim nekim prijevodima. A naravno da bih jako voljela da srađem sa ne samo sa našim ljudima iz dijaspore, nego i sa našim institucijama dijaspore. I ne samo naše dijaspore, nego cijele te jugoslovenske, da se nekako povežemo, zato što kada ste u rasejanju, prosto potrebno je neka matica koja bi vas okupila. Tako da bih ja jako, ne kažem da bih bila matica, ali prosto voljela bih da nekako pronađem kontakt sa njima. Ali trenutno sam se fokusirala samo dakle, na srpsku dakle, kulturnu scenu i naravno u obzir dolaze i drugi, ali eto, uglavnom su neki intervjui, tako prijevodi rađeni, poezija neka, hrvatskih mladih pesnika i tako dalje, tako bliže. Trenutno je samo
dakle, naša scena tu, ali ne zato što ja tako želim, nego zato što se to tako zalomilo i naravno da sam ovaj uvek otvorena i ka drugima. Mislim, ka bilo kojoj nasi, ali eto, naročito naša jugoslovenska. A što se tiče spora, šta bi bilo sporno? Pa eto, na primjer, ako sad pričamo samo o tom sporu, ne kažem da je to sporno, ali prosto ljudi očekuju od... mislim da bi to bilo sporno sa tim se Kelleraba bori. Nisam imala ni jedan, dakle, ni jedno negativno iskustvo, ali moram da kažem da Kelleraba se bori da se kultura shvati na neki opušten način. Dakle, nije kultura da mi idemo u operu, da, ne znam, jedemo viljuškom. Znači, to je sve lepo, to su maniri. Ali kultura je da vi možete da pričate u 3 ujutru, da pijete pivo i da pričate u 3 ujutru, ne znam, o Fridi Kahlo i o tome da li je njen muž debil ili nije debil, kakav je, šta je i tako. Znači, da se vode neki dubiozni razgovori, opušteni razgovor, dakle, nije kultura, samo ahava i eto. Sad, nedeljom posle ručka idemo u teatar. Dakle, ne, znači, jednostavno, Bodler je kultura i tako dalje. Tako bliže, znamo koji i kakav je Bodler. Đura Jakšić, znači, naš Bojem i tako. Tako da, to je neki spor, ne kažem koji ja vodim na Kelleraba, daleko od toga, ali prosto trudim se da se oslobodimo, dakle, tih predstava kulture. E, to je nešto naliko onom što je moja koleginica i prijateljica Danica Čigoja Piper, ona je cijel svoj predmet nazvala medijski zaloga i bavi se, koliko ja znam, Nevena, ispravi me ako grešim, kulinarstvom i medijima. Mislim, prosto je nevjerovatno spoj napravila, tako da ima male gerile i na institucijama. Kako nema? Može bude vrlo zanimljivo kao, eto, baš i to jedanje viljuškom i šta nam to sad donosi u medijskom okruženju ili šta to znači ako raspravljamo Fridi Kahlo ili običnom bureku. Mislim, da li kultura pada ili se diže kad su burek ili Frida Kahlo u pitanju? Ja sad postavljam malo pitanja samo i se, pa jest. Ovo, Nevena, kako je tvoje iskustvo, pošto si ti naša slatka dijaspora i to planiraš da ostaneš, možda čak i da predstavljavaš dijaspora da maticu nađeš u Pragu, vidim da ga obožavaš. Kako je tvoje iskustvo, da li postoji neki vid, ja kad kažem home sickness, obično mislim oboleti od doma, a ne bolovati za domom, kod mene je to malo obrnuto. Kako si ti osjećaš kao neko ko živi u Pragu, a u toj meri želi da sarađuje i sarađuje sa Čupavom Kellerabom? Pa evo, sad i sa Jugosporom. Hvala na pitanje. Mislim da je jako značajno pitanje. Pa ja mislim da upravo to što si rekla, da sam se ja osjećala bolesnom od doma dok sam bila u domu. I kao što smo pričali nekoliko puta, moj glavni identitet je u stvari identitet da li dijaspora i izbeglice čega god. Tako da ja kad god nisam kod kuće, ja se osjećam kao kod kuće. I u tom smislu se osjećam oslobođeno i za mene je dom tamo gde sam ja i gde mi je dobro. Tako da nemam tu vrstu granice i ograničenja, a osjećam da mogu mnogo više da pomognem i svojim ljudima i pokretima koji postoje kod nas iz perspektive u kojoj se trenutno nalazim, ali to nije perspektiva prosvetitelja, već nekoga ko je konačno opet uspeo da diše i ko opet može da misli. I sve ono što ovde vidim i naučim, meni nema smisla koliko ja to ne prenesem našim ljudima, vama, kome god, kogoto bio, zato što sam osjećala da dok sam ja bila tamo, da nisam imala nikoga da me spasi ili da mi neko, da mi da neko znanje koje neće biti ono vidije, znaš, kako je neće, za koje neću morati da platim i da se zahvaljujem. Tako da je jedan od mojih razloga zašto sam otišla je bio da pomognem i da se na taj način vratim, ali da više fizički nikad ne pripadam tom prostoru u kom sam pripadala i da ne budem više ograničena tim granicama, već ako budem došla da dođem samo zato što ja to želim. I u tom smislu Kellerabu preporučujem svuda, gde god da dođem, tako da se ona danas čitam i u Parizu i u Pragu. Kada god mogu, zaista pričam o Kellerabi, ali zato što mi se čefno, nikome na to nije nikada naterao i ono što smatram da je najčistije jeste ta namera zbog koje je Kelleraba nastala. I način na koji Mita kaže kao pa može svako ako želi, pa nije samo to poenta. Poenta je i da stvarno ostaneš u tome i uprko svemu što se dešava i da sebe ne upoređuješ sa glavnim medijima.
Tako da u tom pogledu je Kelerava i dalje moj siguran prostor za sve i ja ću biti srećna kada Kelerava napiše projekt i dobije neka finansiranja i donatore i kada nađemo etički način da napravimo dobre oglašivače kao što to radi Newsnet i ostali carevi ili kad se ona umreži u potpunosti, ja ću misliti da ono što ja znam i što sam ja radila da je to imalo nekakvu godinu. I Kelerava mi je baš nekako carski projekat i voljela bi dobrati ova ideja za prevođenje, baš znam jednu prevoditeljicu iz Praga, ona govori, mislim, dolazi iz Beograda, ali je genijalna žena, tako da mislim da i ona prevodi knjige i da, mogli bismo da uključimo Kelerava. Tako da, moj odnos prema tome je krajnje čist i tako hoću da ostane. Ali eto, baš se ne osjećam ni kao dijaspora, ni kao nacionalno osvješćena, baš sam nekako ono, nešto. Nisam negdje između. Eliminalna si, što se kaže. Pa da, ono, bipolarna, šalim se. Pa dobro, da, mislim, meni se dopada da postoje mesta koje mogu da budu otvorena vrata, koja puštaju malo, pa i da kažemo, svežeg vazduha, koliko god je buđav i zagađen, stvarni, i gde može zaista se nađe, eto kako je Milica rekla, neka matica gde se ljudi okupljaju i prozbore ili se bave drugim temama koje mogu da bude ovo tema napada, iznenađenja, frustracije, provokacije, da se uopšte misli ili da se upoznamo sa nečim što je do sada bilo nemislivo ili nepoznato ili ovo što kažem, što je Milica rekla, u zapečku, u medijskom zapečku. Ja sam presrećna što sam vas upoznala i što smo razgovarale. Ono što bih voljela jeste da nastavimo, da razgovaramo i da se upoznajemo i da širimo ovu priču koliko god možemo, ne mislim sa istomišljenicima, nego sa onima koji su zapravo otvorene platforme, ne zatvorene platforme, da uvijek postoje ta mesta, jeli, ta vrata koja će se otvoriti za nekog kome se vrata ne otvaraju, kojima se vrata ne otvaraju. Tako da hvala vam što postojite i nadam se da ćemo opet pričati, vidjet ćemo kako ide i da ćemo zajedno raditi. Hvala vam puno i želim vam sve najbolje. Laku noć i vama i slušalcima, ako nas bude.